za Suoborski ravnogorski kraj od 18. do 20. avgusta. 3 dana slaviće violinu. Sabor violinista Srbije u Pranjanima obeležit će 5. rođendan, a svojom pesmom otvorit će ga diva narodne muzike Lepa Lukić, dok će domaćin biti Radoš Bajić, doajen srpske kinematografije. A sve će krenuti sa Lepinom pesmom Srce je moje violina. Znači, ta pesma je bila kod Brene, kod Vesne Zmijanac, kod Biljane Jevtić, one su odbile tu pesmu. A mene kad je ponudio, čim sam čula Srce moje violina, ja sam je odmah uzela. I hit ko vrate. I sad ćemo da otvorimo Sabor violinista u Pranjanima. Tako je, to je znači 18. avgusta, ja sam srećna što ću biti, nije domaćin, nego je lik koji otvara, ja ću otvoriti festival i ja sam srećna zbog toga što i moja pesma Srce moje violina baš paše za to otvaranje. I kao nigde uz violine će zapevati provereni pevači srpske narodne muzike: Jelena Bročić, Radiša Urošević, Dejan Nedić-Tejovac i Snežana Babić, praćeni sjajnim muzičkim bendovima i virtuozima na kraljici svih instrumenata. Biće ludo i bezoborno, to je jedno što je sigurno. Neko ko je od prvog sabora, Saša, šta kažeš Saša, dolaziš na sabor? Dolazim na sabor, od prvog dana sam, evo već 5. godina, ja neću izneveriti moju publiku i napravit ćemo show kao i uvek. Kako ono ide? Evo još 2 momka, zdravo momci, ovi se takmiče, a ovaj dečko imao je 16 godina kad je nastupio u Pranjanima. Da, tako, ja sam svečano otvorio prvi sabor. I bio izvođač broj 1. Tako je. Dobro, odlično. Stefane, dolaziš li? Dolazim.